Eu crede-mo. Sad idemo na kafu, jutarnja, da. Na benzinsku pumpu, da pa da, i onda nastavljamo dalje. Ćao! U Jagodinu, idemo sad malo da vidimo žirafu Jovančeta i njegovu devojku Eva, je li tako nešto? Tako nešto. Da, lafiće, vidjet ćemo šta ima, da. Snimat ćemo se, ćao! Možete kao? Kartu? 600 dinara. 600 dinara.
Ljubim zmije. Come on, majmun. Evo ti majmun, imam. Evo ih, vidi. Hajde, evo. Tu neko gorila je, da ste čuo da bi izvao. Pa lama. Šetamo se, znači zoološki vrt je jako lep,
baš je lep, čist, može sve da se vidi, malavića, tigrića, kojota, patkica, majmunčića. Sad idemo lavove da vidimo, ovo je sad bila žirafa, divna je. Evo nas u parkiću, zove se Potok, jako je lepo, sad ću vam pokazati.
Ćao svima. Evo, vraćamo se polako kući. Nedelja je. Idemo preko mosta na Dunavu. I samo da opišemo kako nam je bilo. Znači, od cele onako organizacije koju smo mi napravili, mi smo nosimo pozitivne utiske. Bilo nam je lepo. Lepo smo se proveli. Znači, došli smo u Jagodinu, pa smo onda otišli u Zoološki vrt, pa tu je neki tržni centar pored, pa smo onda seli malo na piće, pa smo otišli, kako se zove, otišli smo onda kod nas u sobu, da, u hotel, da se prijavimo, pa smo onda otišli da i u muzej, između toga, otišli smo u muzej tih voštanih figura, sve to što ima već u snimku. I onda smo, kako se zove, otišli još u to tržni centar, nešto da klopamo. Uveče otišli da se prošetamo malo po Jagodini i tako. Ujutru ustali, otišli smo za Beograd, bili smo malo u tržnom centru Ušće. Prvo smo svratili u Ikeju, pa tržni centar Ušće i onda, evo, idemo natrag kući za Novi Sad. Sve u svemu, jako pozitivni utisci, sve je bilo lepo. Jagodina nas je prijatno iznenadila i tako, eto, možemo da preporučimo, ima tako nešto da se vidi, možemo da preporučimo i drugima i tako. Eto. Vidimo se, čao! Čao! U nekom novom snimku. Ćao!